Zbog godišnjih odmora u dečjem dispanzeru Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi izmenjeni su termini organizovanja sistematskih pregleda. Lekarski pregledi za upis dece u prvi razred počinju posle 1. aprila, rekla je dr. Biljana Borovac-Božić, načelnica službe pedijatrije. Napravili smo izmenu da bi stigli sve da uradimo, sve sistematske preglede i za upis u prvi razred pregledi počinju posle 1. aprila, znači već sledeće nedelje. S tim što bih ja zamolila roditelje, pregledi se zakazuju, da nazovu Dom zdravlja u terminu kada njihovi izabrani lekari rade i to na telefon 310-366 i telefon centralu 310-520, lokal 137 i da zakažu pregled. Ono što je vrlo važno je da deca budu zdrava kad budu dolazila, jer pored pregleda mi vršimo i vakcinaciju dece sa kombinovanim vakcinama, znači deca moraju biti potpuno zdrava kada dolaze. Deca koje upisuju predškolsku pripremnu nastavu biće pregledana krajem maja, početkom juna. I ti se pregledi zakazuju i vakcine nema. Znači to će deca biti samo sistematski pregled i ova mala deca što idu sasvim u jasle i u vrtić, njih pregledamo negde krajem avgusta, početkom septembra, pregledi će se zakazivati kod svog izabranog lekara. Sistematski pregledi izdavanja lekarskih uverenja za buduće srednjoškolce i studente se ne zakazuju, ističe doktorka Borovac-Božić. Za srednjoškolce koji upisuju u stvari svršene osnovce i buduće srednjoškolce, sistematski pregledi izdavanja lekarskih uverenja će se vršiti prema programu Ministarstva prosvete, a to je negde po našem iskustvu negde kraj juna, početak jula. Pregledi se ne zakazuju i lekarska uverenja se plaćaju, isto cena je koliko ministarstvo kaže. I takva deca koja upisuju gimnaziju, ne treba im lekarska uverenja, oni se koji se opredeluju za takvo školovanje, znači ne moraju da dolaze po lekarska uverenja. Studenti i upise za studente se isto ne zakazuje. Kod svog izabranog lekara, koji još nema 19 godina, taj će doći kod nas, ko ima kao kod lekara opšte prakse. Što se drugih pregleda tiče, upisa mi sve vršimo sa zakazivanjem, telefone sam ponovila, vakcinacija je, rekla sam, samo za decu za upis u prvi razred, ostali nemaju vakcinu, tako da mogu da dođu, ne da kažem bolesni, ali u suštini ova deca mora biti stvarno zdrava. Lekarski sistematski pregled potrebno je zakazati 2 do 3 dana ranije. Ove godine će 4 pedijatra pregledati oko 200 mališana. 10 dece dnevno će uraditi svaki lekar, tako da će kompletni sistematski pregledi biti obavljeni za nekoliko dana, istakla je doktorka Borovac-Božić.